Доброе утро, Шруфетто! Доброе утро, фармеру! Штрумфовање ових кола баш је напорно! Али је добар осећај, зар не? Било би много боље да вучем репу, а не своје мишиће. Можда ће једнога дана колица моћи сама себе да вуку. О, сањалице, то није лоша идеја! Уопште није лоша! А, колица која се сама вуку, онда ће нам се мишићи претворити у кашу! Meri to zvuči dobro, njam, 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 njam. A, hej, narode, šta ta kockala radi? Ne znam, drago, ali smešno zvuči. Evo, veliki štrumfe, prva samostalna štrumfna kola. Neverovatno. Nikad više nećemo morati da ih vučemo. A kako ćemo da ih zovemo? Nazvao sam ga Štrumfmobil. Wow! I napravit ću svakome po jedan, kakav god želite. Meni će dobro doći za oranje. Dogovoreno. A kuckala, jako bih voljela da imam Štrumfmobil da prevozim svoje cveće. A ja bih mogao da isporučujem pite duplo brže i imao bih više vremena za isprobavanje. Da. Hoću ja jedan. Hoću ja! Ja mislim da je red da veliki Štrumf prvi dobije Štrumfmobil. Ne, ne, moji mali štrumfovi, meni je šetanje još uvek dovoljno štrumfno. Da, slažem se, veliki štrumfe. Štrumfobili uopšte nisu štrufni. Oh, hvala ti, kuckalo, kako je ovo štrumfno. O, bože, štrumfovi na točkovima, nisam mislio da ću to videti. Punom brzinom napred. Kao na crkama, veliki štrumfe. Mrgude, hoćeš da te provozam? Uskoči na zadnje sedište. Mrzim zadnje sedište. Onda sedi u gepek. E pa mrzim i ovaj gepek. Ovo mi uništava leđa. Kad bi ti bio konj, Azrele, onda bi stradala tvoja leđa. Gargamele, sklanjaj se s puta. Ja sam kralj druma. Otvratne male zveri. Dohvatit ću vas zbog ovoga. Ta kola su izuzetno zanimljiva. Da, setio sam se. Setio sam se. Napravit ću kola. Zdravo, veliki štrumfe. Zdravo, štrumfeta. Čaleče, zašto su svi štrumfovi u takvoj žurbi? Ne sviđa mi se ovo, veliki štrumfe. Baš nikako. Gruberu. Ne smemo da stanemo na put napretku. Budućnost je stigla, Gruberu. Ej, pazi kuda ideš, Litko! O, tako bi štrumfa! O, šta se dogodilo? Nisi gledao kuda štrumfuješ. A ti si prebrzo štrumfovao. Da, a lufnika je zaspao. Budućnost je propala, Kefalo! Besmislice, Gruberu. Budućnost samo treba organizovati. A to ću ja da uradim. I prvo, štrumfmobili moraju polako da štrumfuju po selu. Ali smete da štrumfujete brzo po šumi. Sledeći, uvek morate da vežete pojas. Čoveče, pa ja nemam ni sedište. I luftika. Luftika! Kada spavaš, ne smeš da voziš, a kada voziš, ne smeš da spavaš. Dobro, Kefalo, obećavam. Veliki štrumfe, uskoči u moj štrumfobil da te odvezem kući. Ne, hvala, Kavgađio. Još uvek uživam u staromodnom načinu kretanja. Zašto ne želiš tvoja kola, Gruberu? Tako ćemo se razmaziti, kuckalo. Zaboravit ćemo kako da štrumfujemo svojim mišićima. Ali sa štrumfobilom nećeš morati naporno da radiš. Ja volim da radim. Hvala ti u svakom slučaju. Kako želiš, Gruberu. Samo ću da obrnem koji krug. Čisto da bih bolje razumeo štrumfobile. Ovo je mnogo zabavnije nego što sam mislio. O, tako mi štrumfa! Uf,
Hteo sam da obrnem koji krug, pa sam to i uradio. Ajde, štrumpujte, štrumpujte više! Trapo, štrumpuješ u zoni gde je to zabranjeno. Prekršio si pravila, pa moram da ti napišem kaznu. Šta sad misliš o svojim kolima, Gruberu, ha? Svakako izgledaju drugačije, ali štrumfovanje mi je i dalje dovoljno. Štrumf mi dalje, blokiraš put! Uvijete se, moram je prođe! Daj toj štrumf u mobilu i onako ne može da se prže! Moj prelepi štrumf mobil može da te pobedi kad to želiš! A, tebi je to prelepo. Nemoj da ga slušaš, predivni, dragi moj mili. Kad govorimo lepom i brzo, moj štrumf mobil je najštrumfniji. Prijatelji, prijatelji, molim vas. Postoji samo jedan način da se reši ova zajedljivost. Uvešćemo standardizaciju. Šta je to, Kefalo? Znak napretka. Predlažem trk od planine Štrumpfova do sela kako bismo utvrdili čiji štrumf mobil je najštrumfniji. Pobednički štrumf mobil će služiti kao model za sve buduće štrumf mobile. Onda je pobednik siguran. Izvinjavam se, ali ja ću pobediti u trci. A je li? Aha, Svene, završio sam. Pred tobom je Štrumpfozdrop. Sada nam samo treba gorivo da se zakotrlja preko štrumpfova. Evo ga, Azrele. Gorivo za mog štrumpfozdroba. Njupađija je gledan. Gargamel je uništio njupađinu u večeru. Izvinite, dragi gospodine, hteo sam da vas pozovem u moju kuću na večeru. Da, pripremio sam ceo obrok posebno za vas. Hrana je unutra? Tako je, da, samo uđite unutra, a ja ću vam doneti predjelo. Njupađija ne vidi hranu. I ne brinite se. Večera stiže na vrat na nos. Evo stiže, Njupađijo. Sveži guloš od kamenja. Njupađija obožava guloš od kamenja. Njami, njami, njami. Sve se kotrlja po planu. Kao što uvek kažem, ako moraš negde da počneš, počni s vrha. E sad, kada dam signal, nastavite nizbrdo. Obiđite veliki hrast i nastavite pravo prema seoskom trgu. Spremni, pozor, sad! Hej, čekajte mene! Sklonite se zbog Gargamela! Gulaš od kamenja je predaleko. Sve smo bliži, Azrele. Osjećam to u svojim kostima. A uskoro će i štrumpfovi to osjetiti u njihovim kostima. Šta je ovo? Šta, zastavite? Izgleda da će me blesavi štrumpfovi odvesti pravo do sela. Morat ću da štrumpuješ brže od toga, Kakačio. Nikada me nećeš stići. Izvinite, štrumpovi. Ali vetar mi je u jedrima. La, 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 la. O, tako mi svih štrumfova. To je Gargamel. Njela! Znao sam da će me one plave zastavice odvesti do malih plavih štrumfova. Čuvaj! Koči! Uzite! O, ne! Njela! Kune vam se, štrumpfovi. Ovo će biti pravo tropljenje. Napuštajte štrumf mobile. Dobili ste svoje, blesavi glupani. Zdrobio je sve štrumf mobile. Idem da proverim koliko sam ih spljoštio. Jesu li svi štrumfovi dobro? Svi smo se lako izvukli. Slušajte me, imam plan. Bez traga, nisam dohvatio nijednoga. Hej, Gargamele! Tvoja majka nosi vojničke čizme! Pa šta? O,
jel se to neki štrumpf prijavljuje da bude večera? Nikada me nećeš uhvatiti! To ćemo tek da vidimo, mali plavi lajavče! Ako sam u pravu, od ovoga će Gargamelovi planovi splasnuti! Gde si nestao? O ne! Stani! Stani! Dragi moji štrumpfovi, otkrili ste da je hodanje najbezbedniji i najpouzdaniji način kretanja. Mislim da je najbolje da se vratimo dobrom, starom načinu. Izgleda da nismo spremni za motorizaciju, veliki štrumfe. Sam si to rekao, kuckalo. Izvinite, prijatelji, ali da li je neko zainteresovan za polovne štrumpf mobile? Jedno da je bilo kvarova na ovim lepoticama, samo im treba malo boje i bit će kao nove, kao kad su izašli iz kuckalove radionice. A kao znak dobre volje, ubacit ću i poklon figuricu Kefala. Ha? Uveravam vas, ovo nije običan prodajni govor. Dajmo mi Kefalu prodajni govor! A meni se moj govor više svideo. A, jao.